nećemo uvijek gaziti preko leševa da bi došli do nekog cilja. Treba biti korektan. Hvala ti. Kristin, tvoj komentar na Ivaninu priču. Koliko sam ja pratila Ivaninu karijeru, ona je izuzetno uspješna devika kada je bar to manekenstvo u pitanju. Iako se ona prepoznala u pisanju, ja je skroz podržavam u tome. A da li ti imaš neki skriveni talent? Na koji još front možeš da odigraš? Iskreno, baš i ja imam ovaj talent za pisanje. Od uvijek. Možda posle određenog perioda i u tebe da očekujemo neku knjigu. Naravno, i to sve je moguće. E, dobro. Ivana? Što se tiče Ivane, Danijel je malo pokrenuo priču kako rade za ljude koji rade sve da bi bili u show biznisu i tako to. Ja nju tako nisam doživjela. Ona je govorila, radila je, bavila se manekenstvom i posle toga je napisala knjigu. Zašto da ne, život piše romane, treba uvijek ostaviti trag neki. A ako je to knjiga, pa to je možda i najbolji put. Dobro, nije da mi je onda rekao. Da, mi smo otešli na tu stranu, pa samo da se vratimo na njen prilog. I podržavam je naravno u tome što radi. Dobro, kako ti je, da pitamo kao i Kristinu, ili ti imaš neki talent onako koji bi želela vremenom da dođe u prvi plan? Pa također to pisanje, ne znam, imala sam komplimente kako lepo govorim, kako lepo sastavljam neke rečenice kada su bile odbrane neke u pitanju, tako to, tako da... Ima i toga. Znači, svašta možda da očekujemo u narednom periodu. Da, zašto ne. Dobro. Dobro, Jimmy. Pa, što se Ivane tiče, znam da je uspješna manekinka, da čovjek krije u sebi uvijek neki talent koji nije prepoznao. Ceo život se baviš nečim što misliš da dobro radiš, a tek posle saznaš da umeš još nešto i ako je to nešto što nju ispunjava kao što je to pisanje, i ako siguran sam da svačija karijera, pa vjerojatno i njena ima mnogo toga što bi moglo da se napiše u jednoj knjizi i podržavam, zašto da ne, mislim, ima ljudi koji su ceo život bili i voditelji pa su posle shvatili da su dobri pevači i su želili da pevaju i obrnut, što da ne, pronalazi se čitav život, važno se pronaći se, ona se pronašla kao manekinka, siguran sam da će i to što je napisala, odnosno ta knjiga koju je napisala, biti isto tako uspješna, jer sam siguran da ima mnogo toga da kaže. A rekla je da obožava da peva i to je tačno. Voli muziku, ali rekla se to nikad neće probati. Da li postoji nešto što ti voliš, ali nikad se nećeš usuditi da to isprobaš? Pa ne znam, u principu moja velika želja zaista jeste bila muzika. Ja sam se oprobao u tome i veoma sam srećen. Ja ne znam koliko ljudi znaju, ali moja velika ljubav su automobili. Ja sam završio sam za automehaničara i popravio sam automobile, ali ne, nisam bio zaposlen kao on, ali popravio sam drugarima, bavio sam se time i to je moja velika ljubav, zaista. Koje marka automobila najviše voliš? Pa svaki automobil je priča za sebe, najbolji automobil je novo automobil. Da. Tako da u principu svaki automobil priča za sebe, ali kažem, to je jedna moja velika ljubav, ali eto, muziku sam hteo od malena da to istrm istero sam i zaista sam zadovoljan. Mislim, meni se čini da možeš više profitiraš od muzike nego od posla automehaniča, to nema. Ja mislim da trenutna situacija malo drugačija. Ne znam sad, ja. Pa vidi, manekenski posao, nažalost, ne traje mnogo dugo, tako da potpuno sam uz nju što je krenula da piše. Znam mnoge manekenke iz Evrope koje posle svoje karijere ili pišu ili postanu glumice ili idu na glumačku akademiju da bi glumile. Podržavam, čak ću pročitati tu knjigu i ako dobro piše, treba će mi da napravim moj autobiografsku knjigu, što da ne. Dobro, mi ovim putem pozdravimo Ivanu Stanković, ona je pokrenula nov projekat, Top Model, koji čini mi se, a i po rečima drugi, da je zaista uspešan. Ne znam koliko ste vi upućeni u to, bili ste u kući, ali na prvoj televiziji zaista, eto, želimo sreće i uspeh u tom projektu. A mi prelazimo dalje da čujemo neke anegdote, nešto iz vašeg života. A možemo pre toga, pošto naši gledalci na mail šalju nama viceve, e sad ja sam dužan da pročitam neke. Jeste, mi uvijek odaberemo dva najbolje, ali tako? Da, da. Evo ovako, Kosta iz Renjina je poslao, kaže ovako. Kaže Fata Muji, Mujo, trudna sam. Kaže, kako bolan, pazio sam. A bolan Mujo, to ti je kao u saobraću, džabe, što ti paziš kad drugi ne pazi. Dobro, to je jedan vic. I drugi poslao je Milan, ali nije napisao. Dakle, vic glasi.
Uleti Mujo, fati u krevet i onako strašno je, kaže, nemam gaće. Fata mu odgovori, kaže, a bolan Mujo, pusti me da spavam, sutra ću ti oprati jedno. E, to je uvertira za vaše neke viceve ili anegdote koleginice. Hvala našim drugarima koji su vam poslali ove viceve, nastavite i dalje da šaljete na naš mail. Talk show je ktvtelevizija.com, vidjet ćete u dnu ekrana. Tako je, ili na Facebooku nađete našu stranicu, profil KTV televizije i tu nam ostavite neke vice za talk show emisiju. Tako je. Peđa, mi sad pričamo o vici ili anegdotu? Pa ne znam, mislim, stvarno, ja viceve znam miliona, a i milioni zaboravim, tačno, da ovaj, ima ljudi koji pričaju viceve, ovako ih vade iz rukava i to i znaju da ih ispričaju. Opa. Meni, mogu da seti jedne priče mog prijatelja koji je kao vic, koji je ovaj, kaže, ja na internetu i upoznam jednu ribu iz Kragujevca i ja nju muvam i ovo, i na kraju, posle 2 meseca dopisivanja internetu, ona dolazi u Beograd. Vidio sam je sliku, sjajno izgleda, kaže, ja 3 dana ne izlazim, a on ima malo manje godina od mene, ali tu je. I ovaj, kaže, došla ona, ja se pripremam, 3 dana ne izlazim, moram da ostavim dobar utisak da bi se vratio opet kod mene. I krene on sa večerom, ovo ono, piće, kokteli, na kraju seks. Aha. Kaže, ja navalio, sve ide ludo, kad odjedno mene ovde nešto zabole. Kaže, ovo, pogledam puls 180, a rekord nije dobro za mene, aj ti mala kupi, sidi kući. Jao. Ovo je bio crni humor. Ovo je bila prava priča. Prava priča, jeli? Dobro, Jimmy, neka anegdota ili vici? Ja znam dosta tih nekih vice, ajde, evo, za ovu priliku, jedan u Piroćancima, kaže, otišao Piroćana sa sinom na more, i kaže sin njemu, kaže, tata, daj, kaže, ajde, kupi mi sladoled. On mu kupi sladoled, prođe jedno 10 godina, on je opet na moru, sad sin porastao, ozbiljan dečko, kaže, ćale, ajde, kaže, kupi mi jedno pivo, kaže, ćale, pa nemoj, sine, ne ide pivo posle sladoleda. Pio! Anegdota ili vici? Ajde, može neka anegdota, pošto mi često postavljaju pitanje otkud ja sa Đanijem. Otkud ti sa Đanijem? Da, eto, kad se pojavio reality show, da kažemo, Veliki brat, svake godine me je sprečavalo nešto da odem na casting i konačno sam otišla ove godine. Posle par dana sam se čula sa Peđinom i mojom jednom bliskom drugaricom, Ivanom, koju pozdravljamo sad puno, i rekla sam mi o čemu se radi da sam bila na castingu, ona nije znala da mene to interesuje i onda me povezala sa Đanijem. Tako da, pazi šta želiš, možda ti se i ostvari. Dobro, interesantna Dobro. Anegdota. Šta ja želim, nikad nisam. Pa ja, što se tiče ovoj anegdota, ne znam, ja sam već ovde bio jedno 5-6 puta kod vas gost. Ono što je bilo baš zanimljivo, ja sam to ispričao. Mislim, stalno se dešavaju neke anegdote, šta bi izdvojio, ne znam. Mislim, bilo je mnogo anegdota upravo u realitiju, znači zaista, znači ono možda što ljudi nisu imali prilike da vide, bilo je toliko smešnih nekih situacija da smo se mi stvarno valjali od smeha, znači ne znam, i sa Peđom je bilo gomilo nekih situacija, on i ja, onda dozivanje vanzemaljaca, gde smo Peđa i ja bili, eto, malo onako opuštali smo se uz lepo vino ovaj, tamo za šankom, i onda sam ja dotako pričao o vanzemaljcima. Peđa meni kaže da je on video vanzemaljce u Nišu, ja se toga sećam, i pitam ja njega kako izgleda vanzemaljac, on meni počne da objašnjava, ono, sve vreme cirkamo onako lagano, i ovaj, i ja onda krenem priču da ja u stvari znam kako izgledaju vanzemaljci, i napravim pozdrav kao da se ovako pozdravljaju, i pritom uvredim ono kao sa zubima, znaš, kao ovo je njihov vanzemaljski pozdrav, da, i onda su svi, znači svi su se pozdravljali tako, znači čak ljudi koji su dolazili na neke žurke, kao, gde si Đuriću, znaš, kao u tom fazonu. I onda sam ih izveo sve napolje, negde oko 2-3 ujutru, čak sam probudio one koji su spavali, onako, da kažemo, u malo pripitom stanju, gde smo dozivali vanzemaljce. Padala je kiša, uhvatili smo se svi za ruke, i onda sam ja bio predvodnik cele te kampanje o vanzemaljcima, i oni su me poslušali, i naravno nismo uspeli da dozovemo vanzemaljce, jer se nisu odazvali, a
anegdote sa Jimmyjem sam imao mnogo, znači pogotovo drugi put kad je ušao, tu je bilo dosta toga. Znači ne znam sada da ne izdvajam zaista ono ništa, treba mi dosta vremena za priču, tako da Sljedeći put. Dobro, imam samo jedno podpitanje. Da li si postao tapkaroš ili čuvaš još kartu za decembar 2012? Eto, vidiš. Pa čuvam, to je karta, znači, koju sam platio mnogo skupo, prodao sam stan da bi platio tu kartu. Jel? Pa da, tako da 2012. Karta košta mnogo više od stana. Pa košta, ali mislim, ja sam dobio preko veze nešto, ono, sa popustom od 50%. To je za ovaj smak sveta što bi trebao biti. Da, kupio je kartu. Da se skloni na vreme. Dobro. Ne pomisle ljudi stvarno šalim. Ja sad baš pokušavala sam da se setim dok ovaj on priča, ali ne znam, stvarno ne mogu, ne pada mi na pamet šta bi sad izdvojila. Ono, uvijek imam problem taj, u sekundi ne mogu da se setim. Evo ja se sećam gađale Zoricu čašom. Šta, ja bez tebe da... Pozdravljam te. Pozdravljam te Zorica, kaže. Zorica, kaže vam pozdrav. Sjajno. Pozdrav za Zoricu. Dobro, slatko smo se nasmijali, došlo vreme da malo Danijeli peva. Šta ćemo čuti večeras? Pa pesmu, ona tamo mala, to je da kažemo isto jedan od singlova. Pesma će se naći na novom albumu i mogu slobodno da kažem da se onako baš lepo izdvojila, tako da mi je jako drago. Da je znak on ili je dala znak? Kako? Jer da je znak ili je dala znak? Ta mala. Dala je znak, pa ne, moj sad. Dala, pa mora da da znak, kako boš. Uživam. Dobro. Mnogo čaša zbog tebe i pre, al samo jednaka čašu prelije. Dok se ti na moje oči noćas muvaš sin, vratiti se neću da to ne vidim. To mene stalo prije znam, al šta ću kad ti nisam dovoljan. Ona tamo mala, super izgleda, odmah bi mi dala da je ljubim ja. Zato budi dobra, igru prekini, jer ne voliš me lutko samo ti. Ona tamo mala već mi šalje znak, kao da mi kaže to ti ne umra. Zato budi dobra, igru prekini, jer ne voliš me lutko samo ti. E, stigli smo do muzičke igre, bend je spreman. Evo, jednu ekipu Kristina Daniel, druga ekipa Ivana Peđa. Pošteno. I Jamie, pošteno. Vidimo ko će biti brži. Stari reper. A, bend, može zadatak broj 1. Stiskaj. Četvorka. Lipe cvatu. Tačno, dobili ste bod. 2-0. Jeeej! Pa, oni su dobri. Aj, pustit ću. Ja nisam prvo jeo, čemu se reći? 1-0 za nas. Lipe cvatu. Sve je isto koju lavi, hej, samo srce tvoje i srce moje u ljubavi više ne. Ja da nula za ovu tipu. Da, da, super, može, okay. Može, drugi znak. Rade to. Ja ne mogu da gde. Ja ne mogu da gde. Oh.
ja ne mogu bez nje. Tačno, tačno ne... odgovor. Kako se zove pesma? Za... Ma? Marina. Tačno, da bili ste bolji. Nema puštanja. Ja ne mogu bez nje. Bože, Bože, spasi.